Da ne ispričam ja kako je stvarno bilo. Ne, stvarno, to ovo što je vic, to ne. Piju dvojica, znaš. Ali ne piju sad ko mi, znaš. Piju tri dana, treći dan sad već ne mogu da govorim. I ovo je jednak... Nekome ispovraćao, ovaj, kažem, nekome na ulici ispovraćao. I dao mi 10 evra za hemijsko žičenje. Bravo. I uzme on 10 evra i stavi ga, Hvala ti. I dođe kući žena, kuva, sprema nešto i ulazi ovaj. I kaže, Dezi, ja, gledaj kakav si, sav si se napio. I vidi kako, ispovraća. Nisam si ja ispovraćao. Nisam ja. Neko na ulici me ispovraćao na ulici i dao mi je, evo, dao mi je 10 evra za čišćenje. Pa budalo niti dao 10, dao ti je 20. A jeste, i usro mi se ugaće. Idemo na reklame, ko promeni kanal, nekomu se...